Nema više prijavljeni za reč, pošto gospodin Jelić želi ponovo da se obrati. Izvolite, gospodin Jelić. Samo sekund, molim vas. Izvolite. Razumem da je bilo puno pitanja. Tema, naravno, izuzetno važna za čitav naš grad i za posebno za populaciju nama najbitnijeg dela građana, to su naši najmlađi sugrađani. Pokušat ću redom da odgovorim, pošto sam se trudio da zapišem gotovo svako pitanje. Iako sam ja pre 10 godina bio u opoziciji, svestan sam da svaki predlog vladajuće koalicije treba da se kritikuje, ali bih ipak zamolio kolege iz opozicije da za početak pročitaju materijal, da saslušaju obrazloženje i da svoju kritiku usmere na ono što zaista smatraju da ne valja, a ne da po svaku cenu kritikuju zbog pridobijanja jeftinih političkih poena. Bila je kritika da je odluka nedovoljno precizna i to jeste tačno, ali uzmite u obzir da ćemo mi do primjene ove odluke imati još najmanje 3 skupštine koje će usvajati i osnivačka akta budućih preduzeća i statute i razna druga dokumenta koja će vrlo detaljno razraditi mnoge od vaših pitanja koje su logični i prirodni da vas zanima i ja pozdravljam da su postavljena. Tako da ćemo već na narednoj sednici, ako ova odluka danas prođe, imati raspravu o drugim pravnim aktima koji će detaljnije regulisati ovu oblast. Opet ću ponoviti da administracija se neće povećavati. Dakle, sva administracija koja trenutno postoji biće raspoređena u 8 novih ustanova. Nijedan jedini pravnik, niti ekonomista, niti bilo ko iz administracije neće biti zaposlen u novim ustanovama koje se budu formirale. Prosto je nemoguće, ja bih volio da vidim kako vi mislite da se bilo ko zaposli kad postoji zabrana, zakon o zabranu zapošljavanja, kad postoji vrlo precizan broj koliko grad Novi Sad može da ima službenika u javnom sektoru i koliko može da ima službenika konkretno u predškolskoj ustanovi. Postavljeno je pitanje plata. Svi bismo naravno volili da plate budu veće. Predstavnici grada su 3 puta išli u Ministarstvo financija da mole da se odobri veći fond plata za zaposlene u predškolskoj ustanovi. Nažalost, to je nemoguće, para nema. Kada bude para u državi, moći će da se plate povećaju. Slažemo se naravno sa tim da je to vrlo odgovoran posao i da ti ljudi koji vaspitaju našu decu treba da imaju višestruko veće plate, ali nažalost trenutno nije ekonomska pozicija niti države, niti grada da se taj zahtev ispuni. Postavljeno je pitanje prostorija, gde će sedeti direktori, novoizabrani direktori u ustanovama, pa sedeći u prostoru u kojem su do sada sedeli rukovodioci poslovnih jedinica. Dakle, taj prostor već postoji. Naravno da niko neće oduzimati od dece prostor da bi davao direktorima da imaju kancelarije za sedenje. Dakle, u tih 8 ustanova već postoji plan koje će prostorije biti iskorišćene za potrebe novoizabranih direktora, i već sam odgovorio na to, dakle, sedeći u prostorijama koje su rukovodioci poslovnih jedinica imali, a koji će biti ukinuti novom odlukom. Bilo je pitanje šta je svrha ovoga, osim toga da će se povećati konkurencija između ovih ustanova kada ih bude 8, pa svrha ovoga da se primeni zakon, između ostalog. Podsjetit ću vas da je zakon pisan pre 7 godina, pisan je u vreme kad je Demokratska stranka vodila ovu državu i postavljam pitanje da li neko od diskutanata sumnja u to da je zakon napisan dobro. Mislim da adresa nije gradska vlast, zašto je zakon ovako napisan, ali ja ga mogu podržati, ovaj zakon je dobar. Jer je činjenica da je naša ustanova najglomaznija na Balkanu. Dakle, ne postoji ni približne veličine ustanova, ne samo u Srbiji, nego u celom Balkanu. Dakle, ili smo mi kao grad najpametniji, ili svi ostali greše. Ili mi vidimo da je čitav svet krivo, nakrivo nasađen, ili možda mi dubimo na glavi, nešto od toga jeste. Dakle, ja verujem da je taj zakon napisan dobro i da ga treba primeniti. Nažalost, mi 7 godina nismo dobili saglasnost
da ustanova funkcioniše na ovaj način na koji funkcioniše danas. Iako je grad tu saglasnost zatražio od pokrajine još pre 7 godina. I podsjetit ću kolege, pošto sam bio svedok tog vremena, da je još gradonačelnik Igor Pavličić predlagao da se podeli predškolska ustanova na tada 7, a ne 8 celina. Ljudi koje poznajem, tačnije Milan Đukić, vodio resor obrazovanja u to vreme i pripremio je isti ovakav predlog koji nije video svetlost dana, nije otišao na skupštinu samo iz razloga što tadašnji koalicioni partner Demokratske stranke koji je imao i direktora predškolskog ustanova Radosno Detinjstvo to nije dopustio. Dakle, mene čudi da postoje kritike o ovoj temi od predstavnika ove stranke koja je pisala zakon i koja je bila inicijator da se ovo isto usvoji samo pre 7 godina. Pomenute su tužbe. Šta će biti sa potencijalnim tužbama u budućnosti i da li mi na ovaj način izbegavamo zakon da poverioci dođu do svojih prava? Odgovor je da će jedna od ovih 8 ustanova biti pravni naslednik prethodne celine, tako da će to osnivačkim aktima u budućnosti biti i definisano. Grad je i do sada plaćao troškove nabavke u kuhinji, tako će biti i do sada. Dakle, nabavka hrane će biti centralizowana, i to sam u uvodnom razlaganju i rekao, kao što je bila i do sada, i ona će biti samo distribuirana na osnovu ugovora i na osnovu osnivačkih akata koji budemo pripremili, a malo se strpite pa ćete videti kakva će biti osnivačka akta, bit će naravno utemeljena u zakonu i u propisima, tako da će jedna ustanova nabavljati hranu i distribuirati drugim ustanovama po potrebi. Novi vrtić biće u Orahovoj ulici i plus će biti obnovljena škola na Klisi za potrebe vrtića. Mi se trudimo da ova odluka bude sprovedena u delo i nadamo se da će to biti 1. januara 2018. godine. Ukoliko to ne bude, jedini realan rok za sprovođenje ove odluke je septembar 2018. godine, jer na usred školske godine ne možemo primenjivati fizički ovakvu odluku. Bilo je pitanja ko će snositi odgovornosti razne, ali nije bilo odgovora na pitanje ko će snositi odgovornost za to što je projekat izgradnje centralne kuhinje koji je pravljen još pre 7 godina i više, katastrofalno urađen. Isto za vreme Demokratske stranke. Dakle, taj projekat koji je tada napravljen i na osnovu toga napravljena finansijska konstrukcija je katastrofalan. Navešću samo jedan primer da ulaz u tu centralnu kuhinju gde treba da ulaze kamione i distribuiraju hranu dalje, nije propisane visine, tako da mi moramo da uradimo, da imamo dodatne radove, da napravimo veći prolaz sa većom visinom da bi kamioni uopšte mogli da ulaze i prihvate hranu i distribuiraju u druge ustanove u budućnosti. Da ne kažem što je cena portirnice bila 10.000 evra planirana i plaćena u prethodnom periodu u centralnoj kuhinji. Nažalost, činjenica je da danas grad ima manje troškove za finansiranje troškova boravka dece u privatnim vrtićima nego u predškolskoj ustanovi Radosno Detinjstvo. To je poražavajući podatak koji nam govori da nešto mora da se menja. Dakle, ne može da postoji više ovako glomazan sistem gde ne postoji nikakva kontrola, zapravo nedovoljna kontrola, nego mora da se napravi reforma, jer nedopustivo je da grad Novi Sad više košta boravak dece u gradskim ustanovama nego u privatnim ustanovama. I zbog toga sam i rekao da se nadam da u ovim uslovima, u ovom, da kažem, realnom vremenu, je za grad jeftinije da subvencioniše privatne vrtiće nego da ulaže u izgradnju novih objekata koji dalje moraju da se održavaju, da je vrlo bitna energetska efikasnost koja je daleko slabija u državnim nego u privatnim vrtićima. Nažalost, to je realnost. Tako da je to razlog zbog koga sam diskutovao u tom pravcu. Na kraju ja razumem strah od svega što je novo.
Dakle, naše društvo je takvo da kada je pre 150 godina postojala ideja da se uvede železnica u Srbiji, da je Skupština mesec dana raspravljala o tome da li Srbiji treba železnica ili ne treba železnica, da li je to dobar pravac u kome treba se razvija naša privreda ili nije, ali na kraju ipak doneta odluka. Isteklo je vreme, gospodine.